Još jedan restoran koji mora da postane besprekoran. Key Largo u Novom Beogradu. Novi zadatak za Sašu. On mora da u sledeće 4 dana preuredi ovaj restoran. Mi smo kulturološki šok za Novi Beograd. A ja mislim da u suštini nema nekog velikog problema. A u restoranu Key Largo nekoliko problema koji se moraju brzinski rešiti. Opa. Mislim da je problem malo u marketingu. Od uređenja interijera, preko animiranja osoblja da pristane na saradnju. Ajmo. Mi smo veseli. Do kvalitetne hrane. Ne boli kad te vidim. Skalopin, šta to znači? A, to. Na kraju krajeva, zato i jesmo ovde. Key Largo mora da profunkcioniše. Mislim da Sašin dolazak neće promeniti ništa. Mislim da se ništa neće promeniti. Moj prvi utisak o Saši... I nije neki. Master perfekcionizma. U još jednoj akciji učini nemoguće. Idemo! Saša Mišić. Rođen je u Srbiji pre 37 godina, a odrastao je u Nemačkoj. Stekao je prestižne kulinarske diplome u Francuskoj i Nemačkoj i radio je u najboljim evropskim restoranima. Aktuelni je prvak kulinarstva Balkana. Naviknut na uspeh, pristaje samo na visoku profesionalnost. Rečju... perfekcionista. Pre 3 godine njegova uspešna priča nastavljena je u Srbiji u jednom od ekskluzivnih beogradskih restorana. Podstiče na kreativnost, daje slobodu saradnicima, oštar u kritikama, poštovan među kolegama. Sada je pred novim izazovom. Ima zadatak da za 4 dana oživi restorane kojima i ne ide baš najbolje. Saša Mišić prosto voli savršenu kuhinju. Najveća opština u Beogradu, Novi Beograd, nekada miran kraj grada sa puno parkova i šetališta pokraj Save i Dunava. Danas, drugi centar Beograda. Restoran Key Largo se nalazi u bloku 45 između Savskog keja i tramvajskih šina. Vlasnik restorana je pozvao Sašu da se stručno pozabavi njegovim restoranom, Key Largom. Reklo bi se da ovde sve funkcioniše. Ponovo na zadatku u Novom Beogradu. Zvao me vlasnik kafe bar Key Larga. Ima određenih problema. Očekujem moju pomoć, idem da radim. Ali broj gostiju u restoranu nas uverava u suprotno. Veoma neozbiljno. Jedno odelenje restorana na ovoj strani, drugo na ovoj strani. Ja sa hranom kao konobar bi morao da otvorim jednu kvaku, drugu kvaku, ulaz, izlaz, dve prostorije, a među toga pešački prelaz. Kafe, restoran, bar, Key Largo. Key Largo restoran internacionalne kuhinje. Nalazi se na Novom Beogradu u bloku 45, Jurija Gagarina 219B. Dolazi nam mlađi poslovni svet. Zdravo, Salem. Zdravo, kako ste? Ja sam Sonja, menadžer lokala. Drago mi je. Hvala što ste došli da nam pomognete. Drage volje. Izvolite se. Hajde da krenemo konkretno. Izvoli, Salem. Hvala. Dobro, kad sam već tu, da pričamo i o tome zašto sam tu. Pa vidi sad ovako, generalno nemamo nekih problema, ali mislim da je problem malo u marketingu zato što nam fali malo gostiju. Okej, moram da krenem od nekle i to je jelovnik. Da li mogu njega da dobijem pa da krenemo? Naravno. Da vidimo. Izvoli. Hvala, dobro. Ja ću malo da ga progledam, pa eto, pošaljite konobara pa tamo da krenemo. Hvala. Saša, da li je samo to? Zvao me vlasnik restorana. Ja sam došao, njega nema. Veoma neozbiljno. Tu je menedžerka, ali sa njom ne mogu o tome da pričam. Pa da vidimo jelovnika. Utisak prvi, veliki, kao knjiga. Opa, i masan. Dobro, evo, našli smo već nešto, to ćemo... Okej. Okay. Dobar dan. Dobar dan, i vama. Vi ste konobar. Ne, ja sam barmen, ali trenutno menjam kolegu, ali bit ćete uslužen. Barmen, konobar, verujem, verujem. To je uniforma kolege ili vaša? Moja, moja. A, dobro. Mislite da kao konobar to okej? Kao barmen je okej. A, dobro, okej, dobro, dobro. Skalopin, šta to znači? Šta je to?
Asio se zna donekle jelovnik, a Bermuda kao da smo na Bermudima, a nismo. Joni, molim, daj mu nekog indijanca u kuhinji. Puno plastike, puno prašine. Samo onako bacite i to je to. Ceo. Da. Neobičan hladan entre, jako ima toliko drveta. Znači, neprirodno, nije restoran. Goca, može garnitura od povrća? Može. Hoćeš pirinač ili bez pirinač? Pirinač, ono svo povrće, da. U kuhinji opušteno i naravno Sašine omiljene kocke za supu. Malo se klima. Opa, ode. O, sec. Cena prelepljena i to ne može. Ajde, Stevo, ubrzaj. Ajmo malo brže. O, evo je stiže i supa, ne, čorba, je li tako? Čorba, stigla čorba. A šta je razlika supa čorba? Ovo je malo gušće. A, izvolite. E, dobro, da vas pitam samo u vezi ovih tamo na stolu, što je ostalo od prethodnog gosta, ono, stoji malo duže. Pa možda 2 minuta. Da, malo više. Prijatno. Da, hvala puno. I kako se zove čorba? Izvolite. Koja čorba? Čorba od brokolija. Od brokolija, a. Koju boju ima brokolija? Neku zelenkastu. Zelenka, neku, a, dobro. Zelene boje nema. Ou, vegeta, jao. Što mi to rade? Brokolj, ima ga, ali nije zelene, nego žute boje. Ne. No. Nema šanse. Još uvijek nema gostiju, veoma loše. Op, evo i glavno jela. Uuu, bravo, svaka čast. Izvolite. Uf, ako služite... Vi menjate kolegu, to ja sve znam, rekli ste. Ne, mene možete oko koktela da pitate. Ali ako služite, drugi put služite da bude glavni deo što je poručio do gosta. A brokoli da bude s ove strane? Ne, brokoli, prilog, ovako bi trebalo ispravnije da bude. Moj prvi utisak o Saši i nije neki. Obilna porcija. Nema mesta gde da sečem, gde da jedem. I vegeta opet u sosu, začince, mnogo. Ovo je za dve osobe, ovo je pretarano. Ispod mesa sakriveno, evo, došli smo do nečeg. Vince, da, nije problem, verujem. Mislim da je malo prepotentan, mislim da je jedan od onih gostiju koji dođu u restoran ili kafić, nebitno, čisto zato što su pokupili neke probleme napolju, pa da malo maltretiraju nekog druga. Razgrnuo sam tu gomilu, znam šta je ispod, neki rižoto, pa da probamo. Hrana u restoranu je dobra, imam odlične kuhare. Toni, molim da. Jeste, gost, je bilo ovo ok, nešto ovaj nije htio ni da prokomentarišem. Što s tebi? Nemam pojma da je vratio. Pa nije u redu. Ne znam. Ništa ti nije rekao. Ništa, neće nije komentariš. Pa onda ništa. Pa da idemo u kuhinju. Vi to zovete hranom, ja zovem to pokušajem. Ozbiljan igrač. To nismo videli. Brokoli je ok, karfiol nije. Ovo je restoran Kockica. Mesto ono kao nerovito previše, ali... A ti nekad grešite. Ko ti je pokazati, Remuzu? Ajmo tu da krenemo. Nikad niste takav sandvič probali.
u restoranu Key Largo. Mislim da je problem malo u marketingu. Nedolično obučeni konobari. Nespretni kuvari. Ou, vegeta. Neukusna hrana. Ništa ti nije rekao. Ništa, neće nije komentarišao ovo za ništa. Da li će Saša uspeti? O dolasku Saša u Key Largo, ja mislim da je to sasvim dobar potez. Kuhinja, tu je. Da? Dobar dan. Mogu da uđem? Izvolite. Mišić, Saša, moje ime. Ladies first. Dobar dan, kako ste? Super. Nikola. Vi? Gordana. Nismo tu da krećemo kuhinja, nego da pričamo o tome što vi radite. E, bravo, to, okej. Vi to zovete hranom, ja zovem to pokušajem. Hrani. Znate odmah u čemu je problem, šta, nešto, niste zadovoljni. Tako je. Evo, prvo što nismo zadovoljni, mi, to jest ja ili goste, ovo je neka tečnost koja ima neku boju i neki ukis, znači ne definicija. Dobro, to što zove potežom brokova. I kockica, da, ovo je farbana voda sa palakom i nekom kockicom. Znači to je za, kako da kažem... Za pet. Ne, nije za pet, nego je za ovo. Dobro. To je za to. Znači, tu pripada, ovako je okej. E, sad, ajmo poslasticu, slatka tajna. Odajte mi tajnu, šta je to? Ma ne možemo odavati naše recepte. Dobro, na opiš, tiramisu. Tiramisu, italijanska poslastica. Fali ukus kakao i ukus kafea. To je jedan od vrste tiramisua. Nema jedna, ima samo isključivo jedna. Pa jeste, ali... Vi ste kuvar? Naravno. Jeste? Da. Vi isto? Da. Dva kuvara i to rade? Wow, okej. Naravno. Znači, ovo ne može i ne treba. E! Najveći problem što je meni onako, pošto sam ja kuvar, malo sramota da kažem da sam kuvar, a vidim ovo nešto. Jer ipak nosite profesiju sa sobom. Evo ovako, da krenemo. Dobro, za ove panjevi to nema šta puno da vam kažem, ovo je kreativnost 0, Jozef, znači minus. Idemo dalje. Onu pesmu Moja cipela, znate tu pesmu? Da. E, to je ovo. Super pesma i super meso. Saša je preterao sa kritikama. Jeste gledali nekad procvetale lale kako izgledaju? Gledali smo, ali dobro, nije do nas zašto je takav lale. Do vas vi to dajete, vi ne trebali da primite tu robu. Znači, nema odgovornost deda, baba, nego vi. Jel imate začinte u kuhinju? Nema. Nemate, ste sigurni? Nema. A šta drugo? Goveđe kockice, pileće kockice. Vidjet ćemo njega kako će on napraviti ukus hrane i čime će on začiniti svoje jelo. E, mi super spremamo. Tu smo da vidimo. A kad ćemo dobro, jel spremati i ovde super? Naravno. To će sutra da vidimo. A kad ćete vi da spremite da mi vas ocenimo? I toga će biti. Nemojte da nas dirate. Moram. Vidimo se. Vidimo se sutra. Hvala, prijatno. Prosto ono se... Sutra ćemo mi njega da ocenimo. Naravno, ja ništa ne spremam dok on ne spremi. Sad kao što ima neku diplomu, on je kuvar. Da, on je kuvarčina, brate. A naši gosti zadovoljni, mislim. Mislim da se ništa neće promeniti sa Sašinim dolaskom, samo zbog skučenosti kuhinje. Sašin dolazak, on ništa ovde neće promeniti i da ne znam. Od Saša očekujem da nam da neki dobar predlog kako da krenemo naprijed. Konačno se gazda smilovao i poklonio mi je 2 minuta svojeg vremena. Veoma tough guy, mogu da kažem. Jedino što nije tough sa njegove strane je nema ga u restoranu gde treba da bude češće. Kako li će izgledati Sašin razgovor sa gazdom i menadžerkom restorana? Nismo pozvani da vam tapšem po ramenem i da kažem sve u redu, zato nismo tu. Jer to što je sve u redu, to će biti i dalje sve u redu. Nego to što nije na tome i da radimo, zato smo tu. Ima nekoliko propusta, ima nekoliko predloga za poboljšanje toga svega. Šta vi u suštini sa vaše strane imate još da kažete, gde bi šta hteli da odradite, uradite? Nešto meni da pojačamo sad, ne znam kako šta. Meni znači više ili manje ponude? Možda manje ponude, ali bolje ponude. Da. Konobar koji služi gosta treba po vašem zadatku ili vašem zahtevu da vodi gosta ka tome što želi da prodate vi ili vi, je li tako? Tako je. To nije bilo tako, nego sam ga ja vodio. Generalno kod nas u lokalu najčešće su stalni gosti. Sami znaju šta se ovde jede, šta ide, šta je najbolje. Sljedeći korak bi bio da uđe u kuhinju sami da spremaju. A pa nije tako. Ne, tako nije. Čovjek je upravo to. Jeste? Ne verujem da niste razmišljali o isplativosti lokala. Znači šta je bitno, da smanjimo taj jelovnik? Jeste, da se smanji jelovnik. Ja se nadam da shvatate ozbiljno
to zašto smo tu. I za mene najmanji igra, a za vas ne bi smela da bude igra. Mislim, jer veoma je važno i ozbiljno. Čovjek se razumeo u poslu. Znači, on sve zna. Te propuste što je on rekao, to i ja smatram da su ti propusti u ovoj kafani. Da li će gazda ozbiljno shvatiti Sašine sugestije? Kraj prvog dana. Gazda koji treba da me dočeka, a nije ga bilo, očigledno ga ne zanima šta se radi ovde, šta se dešava. Menedžer, lep, veoma simpatičan, ali to je sve o menedžerstvu što sam zatekao. Konobar, brz na jeziku, izbildovan momak, lepo istetoviran, to je sve od toga što sam vidio. A kuhinja, da vam ne pričam, to će sutra. Novi je dan i puno novih izazova za Sašu. Njegovo stručno oko primetilo je sve greške i probleme koje restoran Key Largo ima. Sašu očekuju pune ruke posla. Key Largo, kafe bar ili bar ili kafe, ali nikako restoran. Juče situacija za pažnja, kuhinja, servis, restoran, menedžer, svi su tu. Ne verujem nikome ništa. Nisu ozbiljni i to mi se ne sviđa. Želim danas da ustanovim gde je najveći problem pa da krećemo da rešimo. Ili ja rešavam sam i odustajem, idem. Nemam vremena da se igramo, tako da krećemo odmah. Saša je prilično skeptičan i baš zbog toga je odlučio da ne čeka. Odmah kreće u obilazak okoline, da čuje šta komšije kažu o ovom restoranu. Kafe bar Key Largo, da li vam poznat? Jeste. Ok, ste bili tamo? Nisam bila, ali prolazim svaki dan pored njega, pošto dobro. Kako da ne, ogar tu dolazim kod njega samo neki put. Jel dobar? Jeste. Znam ga zato što smo u kraju. Key Largo, Key Largo, jesam, bila sam. A, pazite auto. Ne. Ne, nisam. Ne, a, Key Largo, da, pizzerija i sve, da, super. Hvala. A najviše mi se sviđa piće Kuća časti. Sašu ponovo očekuje razgovor sa gazdom. Da vidimo čime će Kuća da počasti Sašu u ovom drugom danu. O, dobar dan, zdravo. Dobar dan. Kako si? Stigao si, super. Stigao. I na vreme, svaka čast. Bio sam u anketi da krenemo odmah u startu. Nekoliko njih zna o tvom lokalu, nekoliko ne zna. Pitanje, oni što znaju, čuli su, a nisu bili tu. Što? Mnogo, mnogo reprezentativan i lep menedžer na oku. Imate ga u gradu, mislim da je možda jedinstven. To je stvarno simpatična osoba. Sonja je više promotivni menedžer, znači zove ljude, organizuje neke dešavanja, nešto, ali nije ona menedžer, ne bavi se time, nikad se nije bavila time i ne može ona da kontroliše da li su oni, šta su uradili, kako su uradili, ne razume se. Servis, onda održavanje, taj jelovnik, velika knjiga, kuhinja, mala. Mi imamo to kompaktno znanje, koristimo i ubacujemo. Ti će malo pomoći oko tog jelovnik? Ne ja, nego mi. Ja sam obišao kraj. Ispod, kao što kažete, ispod te cene od toliko i toliko dinara, već imate veliku konkurenciju. Znači, u donjoj ligi... A i nećemo da idemo na to. Oni tako imaju totalno drugačiji interijer i koncept. Jeste, jeste. Mi smo kulturološki šok za Novi Beograd. Dobro, ako. Treba iskoristiti tu prednost. Još ne koristite sve resurse. Ne. Ja idem da se bacim u... Yes. Pa ćemo kasnije da se vidimo. Kasnije se vidimo, jeste. Pa da mi kažeš kakvi su te stiskuhi. Hoću. Stisnuli smo ruku kad smo se vidili, to je bio dobar stisak, veoma jak čovjek, jak na rečima takođe, na delu još ne verujem. Dobar dan. Saša se vraća u akciju. Dobro. Izvolite. Koktel. Krijete nešto? Ne, to vam posle. Dobro. Ja vama verujem, ali ja vas pitam. Znači, šta, ananas i? Ananas, jako malo borovnice. Borovnici, dobro. Sunrise, baby. Stavit ćemo malo cidnog limuna. Da. Koktel, barmen, kafa, kafa i limun, dobro, svež ceđen. Hvala. Malo grenadina preko leda. A, dobro. Stavit ćemo malo glupu rasa. Od čega like? Malo dodatko limuna. Jeste. Šamar sa leve. I onda s desne malo slatko. I sa desne kao zvaku. I sve se na sredini sklopi kao da je lepo. I u sredini u mozak onako. Je, okej.
Nema šanse, to je stvarno najbolji koktel. Koktel sa espresso. Jel može to da mi napravite? Koktel sa espresso? Ili sa kafom, da. Ne mogu. Ne, dobro. Onda neki drugi. Fuh, mlad čovjek ima možda volje, neko znanje više, voli da baca čaše. O koktelima realno ne zna mnogo. Skoro ništa. Nije imao neke kritike posebne. Možda zašto smo više danas bili na mom terenu nego na njegovom. Pokažite mi na vašem terenu. Ovdje je moj teren. Ja sam napravio jedan divan koktel. Okej, okay, jeste, ali divan je. Ali stvar je ukus. Tako je. Pokažite mi kako i zašto treba da začutim, da budem zapanjen od vaše profesije. Ili profesionalnog dejstva. Ovo je ozbiljno. To je dozvoljeno, 1-2 je dozvoljeno. Nije problem. Ozbiljan igrač. Opa! To nismo videli. To je flare tending. Flare. To je sve? Nije sve. E, to. Pa, ajde da vidimo. Treba muzika za to. Ne, treba muzika. Dobro. Okej, okay, to. E, to je već bolje. Bravo. Dobro. To. Bravo! Vidi se da ne radi profesionalac u tome ili da nije još potpun. Šta je ovo? Patike moje. Jel mogu da vas zamolim da vidim ono? Naravno, samo izvolite. Ovo izgleda jer krijete nešto tu dole, pare, zlato. Pa, ima je razno. Ima, okej. Okay. Da. Da vidimo šta je. Wow, baby! Ovde rastu pečurke. Ali u suštini, danas se ponašao kao prijatan gost. U odnosu na juče. Saša ulazi u kuhinju. Pa, prvi problem funkcionisan u kuhinji je taj da je prostor mali. Idemo u kuhinju. Kolege, dobar dan, kako dobar ste? Šta ima novo? Poštovanje. Vi? Drago mi je. Vidim nekoliko gosti stigli, verovatno i poručbina. Hladna šolja. Konačno, gost u restoranu. Dobro. Sa mlekom, bez mleka. Šolja nije hladna. Hladna. Veoma je mala kuhinja. Nekako se snalazimo, improvizujemo, šta da radimo. Navikli smo. Pa da sačekamo tu poručbinu. Poručbine. Škampi. Da vidimo ko je šta čuo. Čuli ste. Škampi, zarez, biftek i largo. Koji škampi? Škampi i biftek. Nema škampi sami. Škampi nema, onda je biftek škampi. Odo, provjerite da li su samo škampi ili je biftek sa škampima? Da li u poručbini bilo dva bifteka ili jedan? I da li škampi bez bifteka uopšte postoje? Izvoli. Pa ja mislim da gazda nema toliko razumevanja što se tiče kuhinje. Ovako se ne radi. Konobar, gost, kuhinja, gambori, škambi, biftek, niko ne zna o čemu se radi. Samo gost zna šta je poručio. Konobar nije preneo, kuhinja ne zna da odradi. Ne može. Sašino upoznavanje sa kuhinjom. Okay. Biftek se sprema tanko. Je li tanko? Tanko. Evo nam brokol. Ne, karfiol. Brokol je okej. Okay. Karfiol nije. Karfiol. Koji miriše... Dobro, to je miris karfiola. A, to je miris benzina ili kvasa, možda nije karfiola, ne, stvarno, vidim. Biftek. Dobar. A, ovde mora da se, ono... Jurnja. Yeah. Valcer. Tiganj. U pravoj visini, a? Za vas. Za mene, da. Za vas je. E, tako je. A po vama to je urađeno. Tako sam ja malo manji i ja bi morao sa tiganjem da radim to ovo stranu. Bi morao... Okej, dobro.
Ovo je stvarno, wow. Opasno, stvarno. Jer vi čistite ovo ili neka firma to radi? Firma. Godišnje, mesečno? Pa dolazi u par meseci. Par meseci? Da. Wow. Opa, to nešto bilo zagrijano već. Da, krutno za biti. Radi? Radi. Slabije malo, zatvoreno je. Pa dobro. A ovo pršti od neznanja. Ljud sam, smeta mi, mnogo mi smeta. Ignorant je, ignoriše situaciju i sve, pa dobro, pa može, pa okej. Okay. A zašto nema tog komentara kad pričamo? Zašto? Zašto nema toga? Što nema? Zašto pa? Pa, živo biće, kuvar, mlad, čovek, bre, gde je ta energija? Slaže se, sve u redu. I dalje nasmejan i pun energije i veoma kreativan u izgovorima. Sve kuhinja ovde. Mi smo veseli. I srce me boli kad te vidim. Pavlaka, škampe i kockica. I kockica, stvarno. Znači, u suštini, ovo je restoran kockica. Da. Ne, vesela kockica bi dodao. Vesela. Mi smo veseli. Jeste svesni da ispred restorana ima jedan začin koji raste, koji bi mogli da koristite, ne? Da. Radite 2,5 godine, znate sigurno. Bravo, Rozmarin. Bravo, a gde je ovde, gde je? Ne, magija. Što? Mi smo nabrali. Preterao je malo, mislim, uspeo je malo da me iznervira, ali slažem se. Bio sam naivan, zaljubljen i mlad, oho. Bio sam kuvar ja, ali ne znam kad. Nema. No reaction. Wow. Sada moramo da priznamo da su zabavni, bez obzira na probleme. Ovo je, dragi gledaoci, nešto što nije moguće. Taj čovek na taj način nema budućnost, ni u toj kuhinji. Ko ti je pokazati tiramisu? Ajmo tu da krenemo. Gde? Pravo informacije. Da li, ko ti je naučio taj tiramisu? Ko je rekao da se tako pravi? Gde? U ovom jednom restoranu gde sam radio. Smem da odem da bijem to što te naučio ili da ga udavim u čokoladni krem, jer ne verujem da on tebi tako rekao. Nego. Je tako rekao čokoladu preko? A to preko? Da. Dobro, to je čisto dekoracija. A to je uništavanje? Ne razumeš, ne shvataš, očigledno ne shvataš. Ja moram da idem malo na svež vazduh kod Ruzmarina. Koleginice, hvala za sada. Hvala i vama. Vidimo se sutra. Hvala puno. Hvala. Prijetno. Mogu bi da popravim, znači, sam način pripreme hrane, samo da imam malo više prostora i vremena. U sutom drugog dana mi rezimiramo šta smo sve ovde zajedno videli sa Sašom. Drugi dan, završna faza, Key Largo. Mislim, kroz svih tih akcija što smo danas doživjeli, što sam video, i u kuhinji, za šanku, i u servisu i tako dalje, i sa gazdom, svi su bili malo pospani i neozbiljni. Mislim da sam ih probudio, ali otkrili smo ozbiljnih situacija. Nekih nisam očekivao tako ili takih. Pa, rešenje u tome, ne znam, nisam siguran. Treba mi vremena da razmišljam kako i šta da radimo sutra dalje. Novi dan, nova sreća. Ipak izgleda da su se Saša i osoblje negde našli na pola puta. Pa uz raspevanu atmosferu konstatovali da je restoran Key Largo kockica. Saša ima jasno definisan plan šta i kako u ovom trećem danu. Juče smo se igrali, drugi dan je bio, danas treći dan, igrali smo se svako svoje kolo. Danas i ja vodim kolo, svi se vatamo za ruke, a prvo koje ću danas da uhvatim je koleginicu, menedžerku, pa za ruke mislim. A onda idemo gazdu, kuhinju i servis. Za ruke. A u tačno dogovoreno vreme, na vratima restorana, menadžerka. Dobar dan, Sonja. Zdravo, Sonja. Kako je? Dobro. Gde je šefe, gazda? Kaže, danas prečem da dođe i izvinjava se, ali ja sam tu. Dobro. Okej, to mi je drago što ste vi tu, ali problem što nije on tu. Sprečen zašto? Sprečen je nešto, ali... U firmi drugo neko? Jeste. Nije mogao, ali ja sam tu, on se izvinjava. Vau. Reći šta treba. Pa, malo sam ljut. Tableta za smirenje sad i start, onako...
A ne, trebao je da bude tu i nije mi je jasno šta može da ga spreči, jer ovo je veoma važno što radimo ovde. Mi smo tu da se igramo i baš me čudi što se igra sa mnom. Ali to ću da ga pitam kad dođe, pa idemo. Možda. Idemo da bacimo pogled na jednu zanimljivu sedeljku, pardon, poslovni sastanak. Ima li nade, mili moj? Ima, ima. Ima je za svakoga. O, i kuvari stižu. O, dobar dan. Dobar dan, dobar dan, dobar dan. Tu smo. Gde je kafa, grickalice, lima, ne? Nema? Neće tražiti. Nema. Tu smo da pričamo o tome šta treba da promenimo. I to veoma hitno, veoma hitno, veoma hitno. Kokteli. Razumeli ste juče o čemu smo pričali, nesto uniforma na taj način, napolje, gost i tako dalje. To više ne radite, što vidim. Jel' tako? To ste razumeli. Ili ima gostiju? Ima, naravno. Jelovnici podeljeni? Podeljeni. Namirnice sve su tu? Sve. Kuhinja je skuvala sve? Jeste. Znači sve idealno? Jeste. A, kockicu imate i dalje? Ima. Znači svi zadovoljni, sve lepo, gazda me bez veze zvao, gazda troši pare, gazda je lud, gazda vama veruje, vi ste svi najbolji. Juče smo imali problem komunikacije. Gost je poručio gambore, škambe, šta god već. Šta je poručio konkretno kod vas? Škampe i kelago bifte. To su dva jela? Da. Šta ste vi dobili na bloku? Bifte, gambore ste... i kelago bifte. Bifte, gambore? Da. Ok, što? Pa zato što je, kako se zove, napravljen novi jelovnik i... Menjat ćemo jelovnik, prevelik je. Stvarno je knjiga, haube, što odvlače vazduh. Čuo sam da se čisti svaki treći mesec. Čisti. Ispričajte šta može da se desi. Vi ste kuvar. Može da se desi to da se zapali sve i da izgori ceo restoran. Eto, to je veoma cool. Ali dobro, još uvek nije došlo do toga. Nije, da. I dok dođe do toga, mi će se jedinu da pričamo o tome. Mene odbije, iskreno, kad sam gost i negde, ili bilo kog gosta, normalnog gosta, odbija. Kad otkrenete i okrenete jednu stranu, drugu stranu i vidite da je masno, ona, wow, šta se ovde desilo, znak pitanje. Vaše je da pregledate to i to je propust. Ne ste vi savršeni? No. Ne sme da se desi. Ali vi nekad grešite. Češće. Kao danas, poverao sam da ste veoma stručni. Pogrešio sam. Možda ste baš seli posle nekog juče u tom trenutku. Možda je neko jeo i pipao masnim prstima pa je u tom trenutku bio prljava. U struci vašoj, što vi mislite da je radite, ne postoji reč možda. Greška? Ne. A dobro, opet ne može mi menadžer da ulazi u kuhinju sada i da proverava posude sa brokolijem ili ne znam ja čime, da li je to ovako ili onako. To bi trebao da zna onaj ko radi u kuhinji. U pravu ste. To je njegov posao. Da, kao njihov i posao. Svako od nas. Svako treba da radi svoj posao. Mislim da je Saša bio malo neprijatan, samo što mi znamo da prihvatimo kritiku, tako da nije to problem. Napada se kuhinja. Ne, ne, ne. Pa, očigledno. Pa, higijena jeste. Jeste, higijena jeste. Pa, ne može. Ne higijena, higijena kao higijena, nego namirnice. Svaka jutra se brišu, ja ne, primenja se voda i sve. Ne, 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 nisam rekao da higijena u kuhinji je loša. Ne mislim na to, nego što je... Ne slažem se da ne mora menedžer to da proveri na taj način. Ne moram da proveri lično, ali može na sastanku jutro što ste rekli da ga imate, ili ste ga imali, ili će ga imati, možda. Srpski jezik je veoma težak za mene još uvek. Ali moja struka, ja ću u struci, a vi meni u jeziku. Može, naravno. Ja se slažem s time i imam napred svaki dan. I bilo bi dobro i kod vas da bude napredak u toj struci. Što se tiče kontrole, ja se slažem sa kontrolom vašom da ne može menedžer sve da radi, inače onda ne treba vas. Ali ajde to sve da pokrenemo što smo sad radili. To je kao jedna, to je domino efekt što mi trenutno radimo. Dobro je krenulo. Vaš gazda i čovjek koji je mene zvao za taj posao neće moći da odustane, nego morat će da se priključi. Jel' tako? Jel' se slažete? Pa naravno. Ako ste svi za, jel' se vi slažete? Isto? Naravno, dobro. I ja se slažem. Okay. Sigurno da ovaj razgovor će promeniti moj pristup radu i gledat ću da u buduće znači, dajem neki maksimum od sebe i da iskoristim neke svoje kvalitete koje imam, nadam se. Okay. Drago mi je, došli smo do te tačke gde treba da budem. To je zdrav početak. Pre nego što menjamo u kuhinju danas nešto, idemo u kupovinu. Tražimo neka vina. Zajedno gledamo, probamo i malo nešto food, ham, hrane u okolini. Pa se vraćamo s time i radimo dalje. Može?
U suštini, suma sumarum, onako crtica dole, ide ka gore. To sve su i znali u suštini. Samo nisu znali da li smem, da li mogu i tako dalje. A sad smo se složili da je potrebno i da je dobro. Tu smo u vašem kraju. Treba ne vidimo. Zaista, jako zanimljivo je protekao sastanak. Ima centralna mešavina. Treba nam neka mešavina, onako, okej. Okay. Saša je vrlo vešto uspeo da smuti 3 u 1. Naime, vrlo precizno je osoblju ukazao na sve probleme koje restoran ima. Napravio je malu pometnju među njima kako bi se tačno odredilo ko šta ovde radi. I izgleda da ih je motivisao i podstakao na jasno razmišljanje o problemu i hitno rešavanje istog. Bravo, Saša, pravi potez. Ova nabavka već nagoveštava da ćemo danas da učimo nešto novo. Novo jelo u Novom Beogradu. Uskoro i novi Key Largo. A posle nabavke, na posao. To! Ajde! To je ekipa, to je tim, bravo! Cilj je brzina, svežina i originalnost. Okay. Vi probajte. Evo je nova tabla, stigla. Šta očekujete večeras? Je li ima malo adrenalina? Ima. Sašina nemoguća misija. Restoran Key Largo. Ovo. A ovo pršti od neznanja. Znači, u suštini, ovo je restoran kockica. A ste vi savršeni? No. Krem da odem da bijem to što te naučio ili da ga udavim u čokoladni krem. Nabavka je uspešno obavljena. Osoblje deluje zadovoljno, ali još uvek ne znaju čime će ih Saša iznenaditi. Imali smo danas akciju vino i hrano. Hrano, vino. I, da, i poklon smo dobili. U kuhinji već smo rekli može da krenemo onako, ono, polukombinacija neka vaša sa mojom. Može. Zajedno. Da. Znači tu već smo u tom smislu neki snack i tako dalje, da vidimo tu. A vino će da probamo isto zajedno, da sklopimo sa tu. Da, mogli bi. Okej, okay. Ajmo onda probu da odložimo. Pravo je vreme da Saša uleti u kuhinju. U kuhinju. Saša konačno u svojoj uniformi. Evo, zdravo, zdravo, stigli smo, kupili smo. Pa ajde da... Evo su par noževa, donesam ih. To je ono naj-naj. Okej, okay. Za baget, izvoli. To vama, nama treba. Vi možete s ovim, izvoli. To je za povrće. Okej, okay, krećemo. Još uvek ne znamo šta će ovde tačno biti, ali za sada deluje ukusno. A što je još važnije, atmosfera u kuhinji je i više nego zanimljiva. Bolje. Malo soli, malo bibera. A gde ima, tu se i proliva. Jedan i drugi sloj, onako da bude baš ono bogato. I kako vam se čini ovo? Brzo? Deluje sve. 5-6 porcija, folija, frižder. Znači bogato, onako. Eto, bravo, bravo. To? O, mašala, vidi ovo. Bravo. Sandvič? Na prvi pogled običan, ali i poznajući Sašu, znamo da nije. Per signora. 2, 3 papričice. To? Mm. Ok, soli biber, malo ulja. Malo pesto, genoveze, malo sok od naranđe. Može, idealno, super. Cilj je brzina, svežina i originalnost. Jeste završili ovaj? Sad da se zamenimo? Može? Da. Ok. Da, naravno. I niste dobro ovde već. Stavljamo to što tu. E, može, susam, bravo, jeste, to je to, susam. Vino je tu. Konobar, molim vas, vina, ono što smo kupili danas. Otvorili ste? O, hvala. Evo, otvoreno je već. Moramo da priznamo da je ovaj treći dan bio jako zanimljiv za gledanje i prijatan. Saša je vrlo brzo i uspešno otklonio sve primarne i sekundarne nedostatke u kuhinji. E, to na tanjir i gotovo. Šta da kažemo, Saš? Početak je bio paklen, a kraj tihi ubica, što u prevodu znači. Gospodin Saša je imao zamerke, kod mene su pozitivne, jel? Ali nas je na kraju ubio sendvičima.
svaka mu čast. Evo, krenulo je. Na meniju restorana Key Largo se našao i novi specijalitet. Sendviči koji su zaista praznik za oči. Kolege, dođite, molim vas, na probu. Izvolite, izvolite, izvolite. Ajmo da probamo to što smo radili. Menedžer, barmen, servis, kuhinja, svi su tu. Vino, vidim, vi ste već otvorili vino, bravo. Zašto, da diše malo, je tako? Svaka čast, čestitam. Okay. Moment. Vi probajte. Šta mislim? Hvala, hvala. Hvala, ali to nama, svima, to je jedna ekipa radila, to je jedan tim. Probali. Saša izgovorio tri ključne reči, svežina, brzina i originalnost. Posle svega, mislim da je izvrstan kuvar, iako sam u početku malo sumnjao u to, izvrstan poznavalac vina i mislim da je ovim pokazao šta zna i kakav. Ovoga puta Saša je odlučio da ne ide stepenik po stepenik, nego da jednostavno pritisne dugme od lifta i krene ka vrhu. Eto, nešto novo smo naučili danas sa njim i eto, drago mi je što je bio tu sa nama da nam pokaže neke stvari. Pošto su sada skoro svi zadovoljni, ulećemo brzinom svetlosti u četvrti i poslednji dan Saletove emisije u restoranu Key Largo. Neko se osjećao uvređen, ali kraj tome je zajednička akcija, pozitivna, kreativna u kuhinji, ali boga mi i u servisu i menadžment danas je pokazao da funkcioniše. Kompletno, treći dan, rezime. Vidimo se. Ekipa cela spremna za danas, za večeras. Čujem, bit će tu i neko iznenađenje. Biće neki muzičari. E, to je lepo. Ajde onda na ostatak da odradim. Na kraju danas igramo taj finale. Svako zna svoju poziciju, zna dobre stvari u svom zanatu da radi. Naš kolega u kreativnom smislu prihvatio da može i u maloj kuhinji da odradi nešto veoma dobro. Pozitivnom smislu je bila ta anketa, znači zainteresovani su, bit će dosta gostiju. Imamo nov jelovnik, to jest dizajn odrađen. Pa eto, da krenemo od korice, a što se tiče menija, sa kuvarom radimo dogovor. Pa za večeras očekujem zajednički rad. Hvala vama. Novi jelovnik sa poboljšanom gastronomskom ponudom. Novi specijalitet za restoran Key Largo. Svi deluju i više nego zadovoljni. Izvinite, može sekund jedan, samo kako se zove da probate sendvič, reklamiramo restoran Key Largo. O, lično, vini kako idu, super. Restoran je u 45. Degustacija onih ukusnih sendviča prolazi i više nego dobro. Šta je ovo? Zavljati nekog meni. Hvala vam, kakve su sendviče? A za to vreme, u restoranu i kuhinji, fotofiniš. Doterivanje interijera, poslednje pripreme u kuhinji i dovođenje restorana do savršenstva. Jurija Gagarina 219B, pa svratite.
Kako ti se sviđa? Hilargo. Utrka, obavezno ću morati da dođem. To je ono što smo i želeli. Mislim da smo za ova 4 dana mnogo stvari ispravili i mislim da nam sada lokal, osoblje, kuhinja, gazde, sve izgleda daleko bolje nego što je bilo. Posle toga nam ostaje samo još da dočekamo goste. E, sad je saista sve na svom mestu i spremno za kraj druženja u restoranu Key Largo. Dobro večer, kolege. Dobro večer. Kako ste? Dobro večer. Bravo, bravo. Kako je? Kako je? Super, bravo. Vi? Gusto, bravo. To je to, akcija. Super. Gori vatra. Bašta je puna. U restoranu se kupe ljudi dosta. Očekujemo i neku muziku večera. Ste znali za to? Od prilično nejasne situacije na samom startu, Saša je poveo ekipu u trku za pobedu i izgleda da su uspeli. Te zapisao, tako? Ko nije dobar, dobio poveće. Ko nije dobar, mati. Pančeta, pančeta, gde je pančeta? Ko je sakrio pančetu? Konobar! Idemo! Sve deluje savršeno. Tim je zadovoljan i spreman za dalje pobede noseći Saletov magični recept u džepovima svojih uniformi. Kolega! Nestala kocka! Nestala kocka! Nema nam kocka. Bravo. Za Johnny. Sale takođe izgleda zadovoljno, što nam je posebno drago. Bravo, bravo. Prelep ambijent, restoran je prelep, staj za ovo. Prijetno ambijent mi se dopada. Hrana je odlična, odlična. Muzika je super. Moram da pohvalim čak i najbolja Cezar salata koja sam jela. Više odlično. Gosti su zadovoljni. Laknulo nam je. Ostaje nam da se prepustimo uživanju. Još jedan restoran je osvojen. Još jedna Sašina misija uspešno okončana. Malo smo umorni posle ova 4 dana. Ali nadam se da će posle svega ovoga biti mnogo više posla i da će sve krenuti drugačije nekim svojim boljim tokom. To je ono zbog čega i postojimo. Jedno veliko, pakleno, bravo Saša! 4. dan, pun restoran, lepo veče, svi zadovoljni, kuvar kreativan, servis brz, menedžer sve pod kontrolom. Ja mislim da je dobro. Super. Okej. Okay. Zadovoljni smo. Drago mi je. Nadam se i verujem da će da ostane čak tako i da će da bude čak i mnogo, mnogo bolje. Jer su svi pokazali, to je, što je najvažnije za vas, da su ekipa. To je to. Imate kompleksnu ekipu. Idealno. Sve najbolje i dalje želim. Hvala pa puno. Pa se vidimo. Dođete nam opet. Hoću, hvala. Prijatno. Dođe, čao. Baš sam zadovoljni sa Sašom. Saša je super i kuvar i organizaciju, posla znaj. Key Largo. Closed case. Završen zadatak. Veoma uspešan po meni. Veoma brzo deso tih 4 dana. Turbulencija, situacija raznih. Izašli smo vešto iz njih.